Dobrodošli u novo izdanje vaše emisije Portret Plus i počinjemo pričom o modi, ali možemo da kažemo i o televiziji. Sad je to neka kombinacija zanimljiva, a u ostalom o tome nešto više i sve će da nam otkrijete svoje tajne i kad budemo slikali portrete Miroslava Pučijaševića. Dobrodošli u emisiju Portret Plus, dugo se nismo videli, dugo se nismo družili i kako ja sad tebe da predstavim? Prvo, ti si bio voditelj, možemo da kažemo da je tako nekako počela tvoja karijera, pa si onda počeo da se baviš modom ili ja možda nešto grešim, nisam nešto znala. Ti si dobro upućena. Ja sam upućena. Pre svega, dobrodošao ja tebi. Meni je uvek zadovoljstvo da budem u tvojoj emisiji. Pre svega što te mnogo volim i cenim. Nismo se videli u tvojoj emisiji dugo, ali se viđamo na nekim sjajnim događajima. Tako je. A kada je u pitanju moja karijera, ja bih sada to onako zaokružio kao Miroslav Pučijašević je jedna multimedijalna ličnost. Tako i meni kažu, samo da znaš. Pa kako, balet, pa onda, evo sad voditeljskim poslom, pa ove organizam neke događaje. I u modelingu si ti, tako. Pa dobro, kao jedan top model. Balerina uvek. Top model. Je dobro, je li tako? Balerina uvek može da nosi neke modele. Znači, prvo je bila televizija i možemo da kažemo da je to neka bila prva tvoja ljubav. Pa to je ljubav koja nikad ne može ni da iščezne. Znaš i sama kako je to kada uđeš u televiziju i taj začarani krug, pozitivni začarani krug, u tu kutiju, nikad ne možeš da izađeš iz nje. Iako se možda više javno ne baviš voditeljskim poslom, uvek si negde vezan za televiziju. To je neobjašnjivo, ti to jako dobro razumeš i znaš o čemu pričam. I negde pune 22 godine ja sam bio televizijski voditelj. I šta se onda desilo? Onda se desio jedan presek u moje glavi, gde mislim, moram biti zaista surovo iskren, mislim da je sistem vrednosti na televiziji malo poremećen i prosto posle toliko godina, toliko iskustva, nagrada, autorskih emisija, zaista nekih lepih trenutaka, velike gledanosti, ja sebi nisam mogao da dozvolim taj luksuz da svakog nazivam kolegom ili da mene svako naziva kolegom. Možda je to malo i sebično s moje strane, ali došao sam u taj stadijum kada sam rekao ili ćemo zaista se bavimo televizijom na pravi način ili uopšte neću raditi taj posao. Nažalost, tako je vreme došlo da se, kao što sam rekao, da je sistem vrednosti poremećen i da se cene neke druge vrednosti koje ja nikad ne mogu da shvatim zašto je to tako, ali mislim da je to prolazno i da će se ono lepo vreme, naše vreme, vratiti. Ja sam potpuno siguran, treba da budemo strpljivi, a do tad ja sam se odlučio da prosto preusmerim i svoju energiju, kreativnost, želju, volju u nešto sasvim novo. A to je moda. A to je moda, da. Nešto gde je zapravo uvek to bilo u meni, ali nisam... Nisam imao ni vremena, nisam ni razmišljao možda da... Pa kako si, mislim, kako se, ok, sad mi je jasno, zašto si to ostavio za sada po strani, možda će da bude, jer rekao si velika ljubav, nikad se ne zna, ali čekaj, kako si sad ti odjednom, jesi uvek možda slikao neke? Jesam, da, jesam, uvek sam imao smisla i talenta, ja nisam neko ko je završio školu za dizajn. Da, da. Najiskrenije, ali sam uvek negde slikao, uvek sam esteta sam, uvek sam imao smisla za lepo i moje drage koleginice koje su radile sa mnom na televiziji, znao sam da ih stilizujem i tako dalje. Ali to je sve bilo onako kolegijalno i vrlo površno, a kada sam presekao s televizijom, onda sam rekao, dobro, i šta bi sad ja mogao da radim, pošto sam od 16. godine počeo da radim kao voditelj, ja sebe ne mogu da zamislim ni u čemu drugom, osim u nečemu što je vrlo usko povezano sa show biznisom, medijima i tako dalje. Hajde da nađem nešto što je najpribližnije tome i negde gde se ja pronalazim. I onda sam napravio jedan korak pa da vidim kako bi to bilo. Evo sada punih 5 godina ja imam svoj modni brend koji se zove Diamond Victory. Više nego uspešno radim. Ali to su uglavnom večernje, jel tako, kalje? Jeste, unikatne večernje kalje. Samo isključivo za devojke, žene, dame? Ženska, za žene, nije za... Da, nema muške garderobe. Vrlo često mi pitaju, hoćeš raditi, za sada ne. Ali ovo su sve unikatni modeli i zaista za svaku damu koja želi da se... Da izgleda posebno, da se osjeća ponosno. A šta ti je inspiracija? Pa zapravo meni je inspiracija ženstvenost. Mislim da je i ta ženstvenost izgubila smisao u današnje vreme. Sve je nekako poremećeno. Prosto živimo u tako nekom suludom vremenu gde žena više nije žena, nego je sasvim neko drugo biće i ne znam zašto je to tako. I ja pokušavam da kroz haljine vratim onaj divan moment da je žena uvek može da bude i princeza i dama.
I da treba da bude. I da treba da bude, tako je. I oličenje nečega što zaista odiše i otmenošću, i glamurožnošću, i tako dalje. I onda tako to sve prebacim negde i na skice, i na haljine. I sarađuješ sa Vesnom De Vinčom, tako je započela. Sa Vesnom De Vinčom, dragom, da, pozdravljamo je. Saradnja, tako. Jeste, ja sam u kompaniji Miss You, što ona kaže, moj zlatni Mirko, 101 posvećenik. Ja sam supervizor, koreograf i naravno dizajneri za potrebe devojka koje idu na svetska takmičenja, nezavisno od mog modnog brenda. I zaista mi se to sjajno uklopilo jer Vesna pre svega prezentuje devojke u svetu upravo onako kako i ja vidim sve dame kroz moje haljine kao princeze. Tako da smo spojili i lepo i korisno i mi smo postali jedan fantastičan tim, odlično funkcionišemo i zaista imamo velike planove za dalje. E pa to, jel možeš neke planove možda da nam otkriješ? Pa mogu da vam otkrijem, mi smo sada na nivou kada imamo 33 devojke koje su ušle u najuži klub, kada je u pitanju misiju kompanija, koje su ušle u najuži klub za najlepšu damu Srbije. Spektakularan će biti to finalno veče. Ja ću ti kad se ugase kamere reći gde će se to održati, to ne smijem da otkrijem. Ali bit će zaista posebno i drugačije, vredno radimo. Mogu da vam otkrijem da ćemo pripreme imati u Egiptu. Lepo, odlično, uživat ćete. Da, da, da. Uživat ćete svi. Jest. A što se tiče mene, ja još uvijek promovišem moju kolekciju pod nazivom Shine. Sara Reljić mi je zaštitno lice narednih godinu dana, tako da ona zaista maksimalno prezentuje moje haljine na najbolji mogući način. A kada ispromovišem tu kolekciju, negde otprilike krajem godine ili početkom sledeće godine očekujem da ću izbaciti novu kolekciju. Ne žurim, zato što zaista toliko je velika potražnja i meni je zaista onako milo i srcu i zadovoljstvo mi je, jer su se dame različitih slojeva pronašle u tim haljinama. Da, to je zaista sjajno i mislim da, i ono što je važno, to nisu haljine koje su serijske, nego je to zaista samo jedan model unikatan i kada ti nosiš moju haljinu, jedino je ti možeš nositi. Jasno mi je. Miroslave, koja je tvoja omiljena boja? Da li ja to tebe sada kao kreator uopšte mogu da pitam? Da li neku boju uopšte možeš da izdvojiš? Pa, boja koju ja lično preferiram kao ja, ne nešto što bi mi možda prezentovao kroz haljine. Ja volim žutu. Ali ti u crnom. Evo ja sam u žutu. Eto, kao da si znala. Kao da sam znala. Pa ne znam, imam dosta žutih haljina, ali nisam ih radio zato što je to moja omiljena boja, nego prosto mi je inspiracija tada bila takva. A žutu volim, nekako mi odiše nekom srećom, nekom pozitivom. Tako da, prosto ja sam neko ko je ekstremno pozitivan i kada imamo kroz život normalno i uspone i padove, ja sve to nekako potisnem i gledam da je sutra novi dan i da ćemo prosto naći neko rešenje da se izdignemo iz svega toga. Sve gledam sa pozitivnije strane. To je najvažnije. Hvala ti, Miroslave. I evo, ko zna, možda te opet gledamo u nekom televizijskom formatu, jer tada uživamo svakako u tvojim modelima i sarađujemo i radimo neke zanimljive projekte zajedno. Evo, Miroslav Kočijašević i eto, počeli smo emisiju Portret Plus i svakako ostanite uz nas. Imam još jedan zanimljiv portret za vas. Hvala najviše. I dalje gledajte emisiju Portret Plus, Danina Mogel, da li sam dobro izgovorila? Bravo! Danina Mogel, evo, pogodila sam. Sjajna jedna mlada dama koja je zapravo prvo živjela u inostranstvu. A ja ću da sad u razgovoru sa njom da saznam zapravo tamo da li je rođena, to mi je onako malo nejasno, ali ipak došla ovde u Beograd. Vratila se i ovdje nastavlja sa svojom karijerom. Danina je glumica, ali ima i brojna druga interesovanja. Danina, pre svega, dobrodošla u emisiju Portret Plus. Prvi put se ovako srećemo i upoznajemo upravo ovako kroz ovaj intervju u emisiji Portret Plus. Jesi ti rođena u Meksiku ili si i tamo živjela od detinjstva ili ovdje? Kako je to? Ajde, objasni mi to. Pre svega, hvala ti na pozivu. Ja sam rođena ovdje u Beogradu. Mama je isto rođena ovdje u Beogradu, a otac iz Mexico City-a. Tako da sam ja odrasla većinog života u Mexico City i zbog priroda posla moga oca u Americi, Jamajka, Budimpešta i ovdje. A sad sam ovdje da se stabilizujem. Dobro,
permanentno, reci mi, glumica, je li tako? Da. I kako si ti, ja to volim da pitam goste ove emisije, kako si ti kada saznala zapravo da je gluma ono čime ti želiš da se baviš i da to bude tvoja karijera i da usmeriš svu svoju energiju na to? Budem iskrena, kad si imala 4 godine. Već tada. A za to je saslušna i malo kriva moja mama, više saslušna, zato što je ona tada imala svoju modnu agenciju. Radila sam manekenkama, naročito manekenkama, ja sam bila uvek glumatala po kući, imitirala, šminkala se, iskoristila, sve upropastila njenu garderobu, njenu šminku, sve. Cipele, cipele. I moje, sve. Dobra. I moja mama jedan dan odluči da me odvede usput na audiciju. Ja dobijem uloge, moja prva reklama u stvari je bila u Mexico City, kad sam imala sa 4 godina. Dobra. I od tada je to sve krenulo. I naravno priroda posla moga oca kao diplomata, to me najviše probudio tu strast za glumu, zato što sam tada ukapirala suština šta je biti to čovek, individuo i glumac. Dobra. I ispričavati priče i imitirati sve te gestikulacije, grimase, ponašanja drugih kultura, kako reaguju na raznorazne, kako se kaže, ono što se dešava u životu, je li tako? Događaja, sve što ih okružuju. Sve ono što zapravo čini život. Kako je onda krenula dalje karijera? Jesi se ti školovala za glumicu? Jesam. Ja sam se školovala u Mexico City-u, a pre svega u Los Angelesu. Ja sam završila dramsku umetnost 5 godina u California State University in Northridge. I onda sam došla za Beograd, malo snimila ovde projekte za italijanske produkcije, pa malo ponovo u Meksiku sam se vratila, pa tamo nastavila karijeru i radila za televiziju, za film, Discovery Channel, HBO, Telemundo, onda Amerika ponovo i prošle godine sam se vratila ovde i sad ostajem za stalno. Zašto si se vratila? Evo zašto. Zato što želim da radim ovde u... Kao glumica. Kao glumica, pre svega, da. U našem... kako se kaže, rodnom gradu. Gradu, da, da, da. Hoću da se razvijem i dalje kao glumica i to je za mene izazov. A ta izazov pomaže glumcu čoveku da evoluira u svemu. A ja želim da se predstavim ovde na našoj sceni i da govorim i da glumim na srpskom jeziku, pošto ja inače glumim u stranim jezicima, ja želim i da postam domaća ovde kod nas glumica i volim naše... projekte, volim naše produkcije, naše režisere, imamo mnogo talenta ovde i to treba da se razvije i baš hoću da se udubim i da mi se pruži šanse da se razvije. Jel, možda si dobila već ovde neku šansu ili radiš na to? Da, da. Imaš neki projekat? Radila sam na Beležnici za RTS, ona treba da se, u stvari ona je bila na Superstaru, treba da se emituje na RTS. Radila sam, imala sam jednu interesantnu ulogu, Madame Christine za 3 muškarce i tetka. Radila sam sa Lazarom Vistovske pre mnogo godina, filmu Pijavice sa Nikolom Đuričkom, sa Rade Vukotić u Pozorište Slavija, tako da imam... Aha, imaš već neke veze i neke konekcije, ono, naravno, što je važno. A sad ti meni reci, gluma tamo, gde si ti počela svoju karijeru, i gluma ovde. Da li, odnosno, ta umetnost i rad na televiziji, generalno u pozorištu, ima li neke razlike? A ako ima, da mi kažeš koja je to razlika i u čemu je? Jedina razlika koja mogu da stavim veliki akcenat je što sam primetila, i to su mi pitali prethodno isto na intervjuima. Pa to ti uvek pitaju novinari, to nas interesuje, naravno. To me uvek pitaju, a niko mi ne veruje kad kažem da smo mi tako opušten narod, što se ja ovde osjećam najopuštenije. U smislu, nema protokola, nema mora se pa, ima poštovanje, ima profesionalizmu na setu i mora da se održi. Ali su ljudi, osjećaš se kao da si otišla da piješ kafu. A tamo već nije tako. Malo više, prijatni su ljudi, ali mnogo je mehaničko. Što ja i to poštujem i hvala Bogu, treba da se poštuje, da ima neki red i protokol. Ali ovde se osjećam, kako kažem, opuštenja, kao kod kuće, razgovaram sa ljudima, sa glumcima, kušim, pijem kafu. Najopušteniji, baš osjećam se... Neke tenzije, da. Nema tenzije i nema toliko... A kaži mi sada, na kom jeziku razmišljaš? To je veoma kompleksno i interesantno pitanje, na svim jezicima. Španski, francuski, engleski, ja to kući mešam sa roditeljima, pošto otac Meksikanac, a i on govori 5 jezika. To se meša
4-5 jezika u jednu. Jesi zaboravila srpski jezik kada si živjela? Ne. Ne, nisam, zato što moja mama se uvek potrudila malih nogu da vežbam. I do dan danas me koriguje, vežbamo dikciju, artikulaciju. Dobro, to je jako važno padež. Za glumicu, naravno, za padeže, da, da. I padeže je malo komplikovano, ali se trudim. Poenta je da se trudim. Ti mi daš tekst, vežbaš i to je to. Naravno, naravno. Za mlade ljude koji žele da se bave umetnošću, tom umetnošću, imaš li ti neku poruku, možda neku formulu, tajnu, neki napitak, ne mogu da kažem, ali ajde, neku tajnu da im kažeš na čemu posebno treba da insistiraju da rade ako žele da istraju i da budu uspešni u toj profesiji? Smatram da je najbitnije da bilo koja, kog žanra ili bilo koju karijeru odlučiš da preduzmeš, dobre, čovjek treba da radi na sebe pre svega. Naravno. Uvek kažem, možda zvuči kliše, ali treba da budeš siguran u sebe, siguran u ono što si ti izabrao i da budeš svestan da sve ima svoj plus i kontra. Naravno, svi imamo talenat, ali talenat, ako prepoznaš u sebi taj talenat i želiš da se baviš umetnostom, samo treba da radiš, da razvijaš taj talenat, uz to ide disciplina, studije, upornost, veliko strpljenje pre svega i prihvatiti stvari takve kakve jesu i ne uzimati ništa personalno i lično. Jer to je najveći problem glumaca i umetnosti. Sve uzimamo, koliko smo emotivni, sve i ja. Uzmeš to što ti život pruža u tom momentu i radiš na sebe i radiš na drugim stvarima i samo budi uporan. Da, da, naravno. Jeste. Hvala ti, Danina. Reci mi još jedno, molim te, prezime. Mogel. Morel. Mogel. Amago. Kao Miguel, ali sao. Mogel. Sviđa mi se. Danina Mogel je bila također gošća ovog izdanja emisije Portret Plus. Ja sam Drina Pešić. Puno vas pozdravljam. Vidimo se za 7 dana u isto vreme i na istom mestu. I možda, evo, moto, neka vaš život bude igra. Ali ja mislim pre svega na pohvat, na balans. Prijatelj.